moja sobija. Wow, pa predivno je soba uređena, knjige, gobleni, fotografije. Baš onako jedan obiteljski ugođaj. Kćer, imam dve sobe. Evo, ovo je u krevet, imam jednu sobu sa velikim krevetom. Evo, ja bih zamolio da se vi dogovorite koja će gdje. Ja mogu ostati u dvokrevetnoj, nije problem. Može, ja ću onda tu. Hvala, ja ću. Je veliki krevet. Može, nema problema. Dragana i ja smo se dogovorili oko toga da ćemo oba dvije biti u dvokrevetnoj sobi, jer smo društvene i nemamo taj problem da budemo s nepoznatom osobom u istoj sobi. Cure, dogovorili smo se, znači Dragana i Jasmina, vi ostajete tu. Tako je. Perka, ti sama, pa ti pokažem sobu. Može, hvala. Tak mi sve jedno s kim ću biti u sobi, ja ne gledam uopće. Ko kaj meni je bitno da, gle, nemoj me dirat, neću te dirati, to je to. Kak ti se čini? Prekrasna, ima ručnih radova, to ja inače obožavam. Vidim, ovdje su gobleni. Primijetila sam knjige. Budući da je lijepo ljetno vrijeme, ne namjeravam čitati. Planiram uživati u blagodatima ove prirode i u druženju. Vidim tvoj krevet. Umete. Nije baš. Dobar je, sve jedno me koji hoćeš, meni tak sve jedno gdje ćeš. Dobri sam. Pa ja bih ovdje. Može, ja ću tu. Da mogu lakše kroz prozir. Pa nećeš pa da bježati. A, nikad se ne zna. Čast sam malo našala na temu da vidim šta će Jasmina dalje reći, tak. Perko, ovo će biti tvoja soba. Ako smo se i dogovorili. Evo, nadam se da sam lijepo uredio. Ti se sviđa soba? Da. Evo, krevet je... Dobar krevet, velik. U tvojoj mjeri? Da. Taman za dvoje? Da. Za dvoje, evo. Da, za dvoje, najljepš. Koliko je čvrsto, to ne znam. Ti samo, ne znam, probaj pa vidi. Da, treba će, da, provjeriti, naravno. Dobro mi je sve, samo da ne škripi. Biće još bolje ako mi niko ne dođe u taj krevet. Neko novi. Vidi, vidi, za tvoje. Imaš predsjedničku rezidenciju. Ma, nego šta? A tko tu spava? Ja. I ko još? Krevet za tvoje. Gledamo te, imamo te na opreze.